Apa scrims. Čisto HRT pol. Idemo Papa Skrin unutra, ok, sve red, polako. Čisto HRT pol. Prvo ide. Ja sam bio pre, firma je hladno prišao. Čekaj da ovaj prođe. Čekaj da prođe sad. Lift je do ove... Čisti pul. Da, i onda gore. Tako. Ima da vidiš dok je lift. Vidiš one Schengen, Schengen sjever veta. Na južnom gorku. One to već. Da, da, da. One kolice što je danas da igra ovako. Znači lift je do vrha ono. Jel se ovdje koji kod zela je. I onda gore onaj. Pusti njih. Daj mi unutra. Zagreb. Ono što je zeleno bilo. Može? Papa skriš. Može se peke, da se mogu. Da, ovo. To ne spiram, ne spiram, da želim učinu. E, da. I to vanjski li. Ima će kako znam. Znaš kako će moji visine? Nije, nije onda da je. Nisa krenu, ja mogu da je. Čisti pul. Ne, to je vidim da sam kada. Imamo li ton sa pula kakav? Sa pula, hrde pula. Da, ali moraš čuti jer znaš, mi moramo čuti za ton, tamo će biti govor. Samo ću, okej, okay, onda ćeš njiška dobro kad počne taj čisto fertni pul, oni će se zaustaviti i ti ćeš dizat taj. Okej. Okay. Vidjet ćemo u slici, znaš, vjerojatno, ali sve jedno. Može Papa skrin.